Ronilačka ekipa pri žandarmeriji, sad sam razgovarao sa jednim od momaka, rekao mi je da se ovo najgore i najteže vode za pretragu. Plitka, brza, onda mi je objašnjavao za minut telo se kreće 400 metara, prošlo je 20 sati, ukoliko je negdje u nekom granju se telo zaustavilo, pronaći ovako. Oni su otišli naniže, nizvodno nišavom. Pretpostavljam da će, kako je on rekao, tražiti neko mirno mesto odakle će krenuti, a prema njegovoj računici 20 sati. Gde je telo? Čekat ćemo. Eto toliko sa Nišave. Očekujemo samo vest. Da li je i kada i gde pronađeno telo devojčice Ama iz sela Petrovac, učenice Mekarske škole, Nenad Pavunović.